Dobro veče, poštovani gledalci. Počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu za petak 20. mart. Svet se bori sa virusom korona. Mi iz dana u dan pratimo i stanje na teritoriji Pirotskog okruga i u celoj Srbiji. Ovo su vesti dana. U Pirotskom okrugu registrovana dva verovatna slučaja infekcije COVID-19, saopšteno je iz Zavoda za javno zdravlje. Tigar Tires razmatra mogućnost prekida rada naredne nedelje, kaže gradonačelnik Vasić. Zaštitne maske šiju brojni pojedinci, maske se šiju i u pirotskom preduzeću Nice Textil. popusta na kompletan Virpul asortiman. Tehnomedija, odličan izbor. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. 15% popusta na kompletan Virpul asortiman. Tehnomedija, odličan izbor. U Pirotskom okrugu registrovana su dva verovatna slučaja infekcije COVID-19, saopšteno je iz Zavoda za javno zdravlje Pirot. U saopštenju se navodi i da su 23 osobe u okrugu koje su doputovale iz inostranstva pod zdravstvenim nadzorom. U okrugu je 7 osoba u kućnoj izolaciji pod epidemiološkim nadzorom, kaže se u saopštenju. U Srbiji je do poslednjeg izveštaja koji je objavljen u 18 sati registrovano ukupno 135 potvrđenih slučajeva virusa korona. Od 8 sati zatvoreni su svi granični prelazi za drumski, železnički i rečni saobraćaj. Danas u podne potpuno je ukinut međugradski, autobuski i železnički saobraćaj, a ostavlja se mogućnost za automobilski saobraćaj. Jedna od mera je i policijski čas koji počinje svake večeri u 20 i traje do 5 sati ujutru. A iz Zavoda za javno zdravlje Pirot i preporuke članovima domaćinstva za kućnu izolaciju i mere zaštite za osobe kod sumnje na infekciju novim koronavirusom. Preporuke su sledeće. Ograničiti sve aktivnosti van kuće. Zasebna soba za smeštaj obolelog lica. Osoba dobrog zdravlja može da neguje obolelo lice. Iz domaćinstva privremeno udaljiti osobe koje nisu neophodne za negu. Obustaviti posete domaćinstvu u kome je lice izolovano. Zabraniti ulazak obolele osobe u druge zajedničke prostorije i obezbediti da kupatilo bude dobro provetreno i dezinfikovano. Osoba koja neguje obolelog treba da koristi maske i rukavice za jednokratnu upotrebu. Nakon svakog kontakta sa obolelom osobom, prati ruke vodom i sapunom, koristiti papirnate ubruse i dezinfikovati ih. Obolela osoba da sprovodi higijenu disajnih puteva, papirnatim maramicama prilikom kijanja i kašljanja koje odlaže u kesu koju treba zavezati pre odlaganja sa drugim otpadom. Obolela osoba ne treba da koristi zajedničko posuđe i pribor sa drugim osobama iz domaćinstva. Dezinfikovati površine u sobi, toaletu i kupatilu sa kojima obolela osoba dolazi u kontakt razblaženim rastvorom varikine, jedan deo varikine na 99 delova vode. Za pranje odeće, posteljine, peškira koristite uobičajeni deterđent za mašinsko pranje na 60 do 90 stepeni. Jedan od tri karantina za one koji ne poštuju mere samoizolacije je u Pirotu odlukom vlade Srbije. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić u intervjuu za našu televiziju kaže i da se razmatra mogućnost prekida rada u kompaniji Tigar Tires.
Moje poštovanje, ja sam Vladimir Veljković, vi pratite program regionalne televizije Pirot. Za nama je prva radna nedelja od kako je Vlada Republike Srbije donela odluku da se u našoj zemlji uvede vanredno stanje. Naravno, sve to prati se i u našem gradu, a o tome kako je izgledala ova prva nedelja, ja razgovaram i sa prvim čovekom Pirotske lokalne samouprave, gradonačelnikom Vladanom Vasićem. Pre svega hvala vam na vremenu koje ste izdvojili ovoga puta za gledalce televizije Pirot. Pretpostavljam da i vi imate puno posla, ali kako je izgledala ova prva, po vama, ova prva nedelja u Pirotu? Hvala i vama. Kao što ste vi rekli, u ponedeljak je stupila na snagu odluka o uvođenju vanrednog stanja u Srbiji. Shodno tome, mi smo odmah aktivirali štab za vanredne situacije grada Pirota. Imali smo i fizički štab sa svim relevantnim ljudima, a umeđu vremenu smo doneli i mnoge odluke i naredbe koje smo usvojili, tako kažem, telefonskim putem. Kao što se vi sami sećate, u ponedeljak smo najpre ograničili rad kafića i restorana, a zabranili, odnosno obustavili rad predškolske ustanove Čekajeva Zmaj i mnogih sportskih objekata. Ali vrlo brzo smo doneli strožiju meru, obustavili smo potpuno rad ugostiteljskih usluga, kafana, kafića, restorana, sportskih objekata, takođe i predškolske ustanove Čekajeva Zmaj. Ali smo omogućili da one ugostiteljske objekte koji spremaju i dostavljaju hranu mogu da nastave sa tom aktivnošću da rade. Takođe smo preduzeli druge važne mere vezano za sprovođenje higijene u javnim ustanovama i u javnim preduzećima, da to bude na većem nivou. Aktivirali smo call centar, tako da ljudi koji su u svojim domovima, a ne mogu da izlaze od kuće jer je umeđu vremenu stupila na snagu i da stariji ljudi od 65 godina ne mogu da izlaze od kuće, mogu da se jave na naš call centar. Već je krenula dostava volontera hrane, lekova. Ja sam juče bio takođe dostavio onako neformalno u jednoj porodici da vidim kako se osjećaju ljudi. U ovom trenutku najvažnije je da ne širimo paniku, da budemo organizovani, ali da takođe poštujemo sve mere. Ako je policijski čas od 20 do 05, ljudi, nemojte da izlazite napolje. Ako su stariji od 65 godina, nemojte da izlazite napolje. Znam da je teško boraviti u zatvorenoj prostoriji, pogotovo ljudima u stanu, ali oni koji su u kući mogu bar nešto u bašti, nešto u dvorištu da provode neko vreme. Za sada je, znači, period nekog iščekivanja. Nema još uvek u Pirotu, hvala Bogu, registrovanih slučajeva. Ima dosta ljudi koji su u izolaciji. To su pre svega ljudi koji su došli iz inostranstva i koji su odmah na graničnim prelazima dobili rešenje o izolaciji 14 ili više dana, zavisnosti iz koje zemlje dolaze. I ima nekoliko slučajeva gde su zbog njihovih kontakta sanitarni inspektori i epidemiolozi naložili izolaciju. Takođe, te ljude molim da poštuju tu izolaciju i zbog sebe, jer će ih kontrolisati policijska uprava, a naravno i zbog svih nas. Dakle, želimo i preduzimamo sve moguće mere da u Pirotu i ukoliko se jave slučajevi oboljenja bude što je moguće u manjem obimu. Kako se poštuju ove mere? Pretpostavljam da je to jedno sada od bitnih pitanja. Video sam jutros na vestima, u Novom Sadu je bilo 3 ili 4 kršenja primera, pa je reagovala policija, privođeni su ljudi. Pretpostavljam da pratite situaciju. Kako naši sugrađani poštuju sve ove mere koje su sada na snazi? Pa ja sam dnevno u kontaktu i sa policijskom upravom i sa domom zdravlja i sa bolnicom i sa zavodom za javne zdravlje, sa našim call centrom, sa našim javnim preduzećima. Imam dosta informacija koliko vidim za sada se život u Pirotu odvija normalno uz poštovanje svih ovih pravila, tako bih voleo i da ostane. Ako budu donešena neka nova pravila, prilagodit ćemo se i tome. Imao sam danas jedan važan sastanak sa rukovodstvom Tigar Tajersa, dakle sa prva dva čoveka Tigar Tajersa. Oni razmatraju prekid rada tokom sledeće nedelje i ja mislim da će do tog prekida rada i doći. Ja mislim da je to, onako rekao sam svoje mišljenje, dvostruko značajno. Prvo, ljudi u gradu već misle da je zbog velike frekvencije ljudi moguće da se nešto desi, a drugo i ekonomski, oni su već nagomilali zalihe, tako da će taj dvonedeljni rad koji će verovatno uslediti, odnosno prestanak rada u dvonedeljnom periodu, takođe da ublaži situaciju u Pirotu, bar što se tiče panike. Hvala Bogu, i tamo sam razumeo da nema nikakvih odsustva s posla, dakle nema ni odsustva s posla zbog običnog gripa, a kamoli zbog nekog većeg problema, i mislim da je situacija u Pirotu pod kontrolom, ali pazite, kao što Srbija nije izolovana od Evrope i sveta, i Pirot nije izolovan od Srbije, imamo situacije rizične u Dimitrovgradu, u Nišu, dakle potencijalno postoje i u Pirotu. Ne treba kriti to od ljudi, dakle potencijalne opasnosti postoje u Pirotu, zbog toga i molim mere opreza. Čini mi se da su mlađi nekako najneozbiljniji po
po godinama to može da se razume, ali zato apelujem i na njih i na roditelje da objašnjavaju ljudima i deci i mladima šta znači ovaj virus i šta može onda doprinese ako se mi uspaničimo. Dakle, kako svi epidemiolozi tvrde, nije on toliko opasan po zdravlje, opasno je zato što se sve to koncentriše u kratkom periodu, a ja mislim da će velike ekonomske posljedice sigurno uslediti. Sad, pretpostavljamo ste vi svesni da je najveći broj naših sugrađana bio zbunjen kada je čuo informaciju koju je rekla Ana Brnabić, dakle da će jedan od centara za ljude koji su oboleli od koronavirusa biti i u Pirotu. Pojavila se informacija da će oni biti smešteni u zatvor. Koji je vaš... Ne za obolele od korone, to je velika greška, nego za one koji ne poštuju samoizolaciju. Dakle, to može da bude apsolutno zdrav čovjek koji ne poštuje samoizolaciju. I ja mislim da to ne je, niti će biti veliki broj slučajeva, niti očekujemo veliki broj slučajeva. Zašto su izabrali Pirot, to je već pitanje za ministarstvo privrede ili pravde, pre svega pravde, možda zbog blizine granice, ali ja verujem da je to sporadičan broj slučajeva i to nisu, napominjem, oboleli od korona. Oni moraju da se smeste u bolničkim uslovima, u propisanim uslovima, da im se pruži nega, da im se pruži zaštita, da im se pruži lečenje. Ovo su ljudi koji bi izbjegli, odnosno krše samoizolaciju. Čak i oni koji krše samoizolaciju, ako se javi bilo koji vid i simptom bolesti, moraju odmah da budu preveženi u bolnicu. Znači, ne možete nikog da ostavite u pritvorskoj jedinici, a da je on bolestan. To je van svake pameti. Dobro, još da vas pitam, evo danas su stigle informacije da su i dve pirotske firme počele da šiju maske koje će moći da koriste i građani. Generalno, kao gradonačelnik, kako ste zadovoljni snabdevenošću koja je trenutno u Pirotu i što se tiče najosnovnijih ovih higijenskih sredstava, ali i svih onih potrebnih stvari? Najosnovnija sredstva i higijenska i druge vrste namirnica u Pirotu snabdevenost je vrlo dobra, dakle nemamo neke nestašice. Bilo je nestašica možda jednodnevnih maski ili ovih dezinfekcijnih sredstava jer je narod odjednom kupio veliku količinu tih sredstava, to se malo ispeglalo i ja mislim da je trenutna snabdevenost dobra, pokušat ćemo da tu snabdevenost održimo do kraja onako kako jeste. Naša javna preduzeća funkcionišu normalno, kao što vidite ima i pijaće vode koja je zdrava i grejanje funkcioniše, čišćenje, sve to funkcioniše normalno. Redukovat ćemo radove, zato što vidimo da nam prihodi padaju, jer kad cela ekonomija krene da nekako šlajfuje, da tako kažem, onda i javni prihodi, prihodi javnih preduzeća polako padaju i nešto moramo sad trenutno da zaustavimo, ne možemo baš da se ponašamo kao da je sve u redu, ali nadamo se da to neće trajati dugo i da ćemo vrlo brzo obnoviti građevinsku sezonu, infrastrukturalne radove i sve ostalo. Još samo da vas pitam, i vi pripadate toj generaciji koja je mladost provela pod sankcijama, što je neki vid izolacije, potom ono bombardovanje 99. 2003. vanredno stanje, kako vam izgleda, kako su se Piroćanci privikli na ovo čudo? Pa ja ne znam šta će više sve da snađe našu generaciju, moju, tvoju, tu par godina mlađe i starije, kao što ste vi rekli, i bombardovanje, i sankcije, i ubistvo premijera, vanredno stanje, sada ova planetarna neka problematika vezana za virus. Ja mislim da je najvažnije očuvati glavu. Znači, ako vi krenete u anksioznost, u paniku, u strah, to će vam ostaviti dalekosežne posledice. Dakle, poruka ovako Piroćancima, optimizam, druženje, sve će ovo da prođe. Hvala puno. Pratimo situaciju iz minuta u minut što se tiče virusa korona i u Srbiji. Premijerka Ana Brnabić saopštila je pre nekoliko minuta na konferenciji za medije da je u Srbiji potvrđen prvi smrtni slučaj od posledica virusa korona. Brnabićeva je rekla da je preminuo muškarac iz Kikinde koji je lečen na klinici u Novom Sadu. Ponavljamo informaciju sa početka hronike da je do 18 sati u Srbiji registrovano 135 slučajeva oboljevanja od virusa korona. Sedam osoba koje su se ogrešile o mere izolacije posle povratka iz inostranstva u pritvoru su u pirotskom zatvoru koji je postao karantin. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio je danas da su u pritvoru četiri muškarca iz Zaječara, jedan iz Novog Pazara i dve žene iz Dimitrovgrada. A pripadnici policijske stanice Bela Palanka po nalogu nadležnog tužilaštva podneće krivičnu prijavu
protiv 42-godišnjeg muškarca iz okoline Pirota zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nepostupanja po zdravstvenim propisima za vreme epidemije, saopštila je policijska uprava Pirot. Policija ga je za vreme policijskog časa zatekla na putu u okolini Bele Palanke. Također, tokom noći, policijski službenici izrekli su meru upozorenja trojici muškaraca, navodi se u saopštenju. Mnogi humani Piroćanci počeli su da šiju zaštitne maske u svojim domovima kako bi pomogli zdravstvenim radnicima, ali i svima kojima je to potrebno i kojima su ovakve maske potrebne. Maske se šiju i u preduzeću Nice Textil. Preduzeće Nice Textil u Pirotu postoji već 5 godina. Bivši prvomajac Nenad Ignjatović pokrenuo je sa suprugom porodični biznis. Sada imaju 20-ak zaposlenih, uglavnom je reč o bivšim radnicama 1. maja. Specijalizovani su za oblast zaštite na radu. U skladu sa trenutnom situacijom počeli su proizvodnju zaštitnih maski. Mi smo opredeljeni prvenstveno na zaštitu na radu. S tim u tom domenu postoji zaštitna maska. Onda smo morali da proverimo kod nadležnih i ministarstva da li to smemo da radimo i koji su propisi. Zvali smo kabinet ministra Ljajića, upućeni na direktora za lekove Srbije, koji je rekao da može, da su ideja dobra, da može da se radi, da se to radi samo od čistog materijala, od čistog pamuka 100%. I trenutno smo u dobitku ove papirologije, krenuli smo da radimo i nadamo se da ćemo što pre da dobijemo taj papir i to zvanično da završimo. Prva probna količina od 5000 maski podeljena je u humanitarne svrhe. Danas su počeli proizvodnju za gradski štab za vanredne situacije i tržište. Prvu turu smo pre 2 dana odradili, podelili građanima, dali smo tu nešto na lokalu, poslali smo i dalje nešto van Pirota, tako da nekih oko 5000 maski smo podelili. Odradit ćemo tu za krizni štab, danas evo počinjemo da radimo nekih 500 komada, 300 do 500 vidit ćemo oko narudžbina i da probamo nadalje da povećamo to i da ima naši radnici da može da rade, prvenstveno da imaju posla. Tu ćemo neku minimalnu cenu, smo stavili od 20-25 dinara, to je samo za materijal i da možemo radnike da zadržimo. I pored vanrednog stanja, Ignjatović se nada da neće biti prinuđen da otpušta radnike. Očekuje pomoć države i lokalne samouprave. Planiramo da zadržimo radnike, ne mislimo da ih otpuštamo u ovom teškom trenutku. Ako nađemo pomoć tu na lokalu, nešto i oko države, i od države, mi ćemo i da povećamo, ali za sada ne mislimo da otpuštamo radnike do daljeg. Jedan od problema sa kojim se susreću u ovom trenutku je nabavka repromaterijala, koji je do sada stizao uglavnom iz Kine. Ignjatović se zato nada da ova kriza neće dugo potrajati, kako se ne bi odrazila na proizvodnju. Zbog aktuelne situacije u Srbiji, redukovan je i gradski i prigradski saobraćaj i u Pirotu. Gradski i prigradski saobraćaj u Pirotu odvija se u skladu sa instrukcijama Gradskog štaba za vanredne situacije. Broj polazaka je smanjen, uz osetno manji broj putnika u vozilima. Mi smo još prvog dana sa početkom ove krizne situacije ukinuli odmah sve đačke polaske s obzirom da đaci do daljnjeg neće ići u školu, također ne rade ni vrtić. Što se tiče radničkih polazaka, oni za sada funkcionišu prema važećem redu vožnje, dakle za sve radnike koji obavljaju normalno svoje poslove, polasci i dalje funkcionišu. Dakle, to su polasci ujutru u 6 sati, u 1 i 2 popodne i večernji polasci u 9 i 10 uveče. Što se tiče onih, da kažemo, među polazaka koji su pre svega bili namenjeni prevozu starije populacije, U skladu sa naredbama i smernicama koje smo dobili od državnih organa i od štaba za vanredne situacije, ti polasci su za sada svedeni na minimum. Dakle, od 5-6 polazaka koliko se obavljalo u toku dana, to je svedeno na par polazaka kako bi oni koji moraju i koji smeju u skladu sa novim zakonskim odredbama da se kreću u toku dana, mogli da obave neke svoje najosnovnije potrebe. U svim vozilima i na stajalištima u gradskom i prigradskom saobraćaju istaknuta su obaveštenja o redukovanom režimu rada. Obzirom da na teritoriji grada prevoz obavlja 4 prevoznika i da ima više
različitih linija. U svim autobusima na vidnim mestima istaknuti su sada privremeni redovi vožnje. Takođe, naložili smo prevoznicima da na svim vidnim mestima, na polaznim stajalištima, na mesnim zajednicama, prodavnicama u selu takođe istaknu informaciju o trenutno važećem redu vožnje. Kažem trenutno važećem s obzirom da se situacija menja iz dana u dan i da je moguće da se u narednom periodu dobiju smernice i naredbe od državnih organa da se prevozi još više redukuje. Danas u 12 sati stupilo je na snagu uredba Vlade Republike Srbije o zabrani međugradskog, drumskog i železničkog saobraćaja. Kako ističe Rančić, on nije u nadležnosti lokalne samouprave. Zbog vanrednog stanja menja se i način i režim rada zdravstvenih ustanova u Pirotu. Ambulanta u Tijabari rezervisana je za pacijente koji imaju infekcije disajnih organa. Svi ostali pacijenti koji nisu infektivni javljaju se izabranom lekaru u ambulantama Pazar, Tigar i Bolnica bez prethodnog zakazivanja i poštujući sve odluke oko ograničavanja kretanja. Ambulante rade od 7 do 18 sati. Terenske ambulante rade po starom rasporedu. Hitna služba radi 24 sata. Suspenduju se svi ranije zakazani specijalistički pregledi. Iz doma zdravlja se na specijalističke preglede upućuju samo akutna hitna stanja. U bolnicu je dozvoljen ulazak pacijentima samo sa takvim uputima. Kada se završi vanredno stanje, ranije zakazani pregledi ne važe, a pacijent mora da ponovi proceduru za zakazivanje specijalističkih pregleda. Važnost ranije propisanih recepata produžava se za 3 meseca. To se u ovom trenutku u Srbiji iz tehničkih razloga još uvek ne realizuje. Prema podacima Gradskog štaba za vanredne situacije, snabdevanje grada osnovnim životnim namirnicama i lekovima je uredno uz manje poteškoće koje su očekivane u uslovima vanrednog stanja. Na dostavna vozila se ne odnose mere vlade Srbije o ukidanju međugradskog saobraćaja tako da su isporuke redovne, navodi se u saopštenju. Gradska apoteka dobila je rukavice dok maski na tržištu još uvek nema. Sredstva za dezinfekciju stižu u većinu apoteka sukcesivno u manjim količinama i apotekari se pridržavaju preporuke vlade Srbije o prodaji ograničenih količina po jednom kupcu. Lekova za hronične bolesnike ima u dovoljnim količinama, navodi se u saopštenju Gradskog štaba za vanredne situacije. Potpredsednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović pre 2 dana izjavio je da su mere zabrane i ograničenja kretanja u vreme vanrednog stanja donete s ciljem zaštite starijih i izbegavanja velikih skupova. Najavio je da će kontrola poštovanja ovih mera biti rigorozna. Tokom dana građani koriste prolećno vreme za snabdevanje neophodnim namirnicama i kratku šetnju. U večernjim satima borave u svojim domovima poštujući policijski čas, a naša ekipa danas je bila na zelenoj pijaci. Zabrana kretanja za građane je od 20 sati uveče do 5 sati ujutro. Potpuno zabrana kretanja je u gradovima za starije od 65 godina, a u seoskim sredinama sa manje od 5000 stanovnika za starije od 70 godina. Kakva je posećenost zelene pijace u Tijabari i u kojoj meri se poštuje zabrana kretanja, danas je proverila naša televizijska ekipa. Pošto je moj tata sam kod kuće, a inače u godinama gde je zabranjena kretnja, pa sam morala njemu da nabavim osnovne potrepštine da odnesem kasnije u selu, pritom i sebi. I u principu ne šetam mnogo, ali ono što mora da se nabavi, mora se. Onda znate kako je u selu, kad i tamo stariji nemaju još nekoga, pa je onda pozvao i za komšije da se odnese. Tako da, bitno je da oni poštuju da ne izlaze. Malo pre sam srela jednu baku, pitala sam je, izvinite koliko vi imate godina, ona ne znam, nasmejala mi se, znači da još uvek se ne poštujem, ali je sporadično. Vidim da nema puno gužve, očigledno da smo obazrivi i da čuvamo sebe i svoje porodice, što je na mestu naravno. Ja sam izašla da kupim spanać, jede mi se pire od spanaća i čorbica od spanaća, pa eto, samo toliko, ništa posebno. Vidim da je opšta frka za nabavku kvasca, neviđenog. Kako su cene na pijaci, da li su iste kao i prethodnih nedelja? Jesu, ništa, ne vidim da se promenilo. Pazarit ću nešto, kao i svakog dana, neko povrće i voće, uobičajeno.
Inače, razlika je druga, primetno da je sve drugačije. Manji je broj ljudi na ulicama i na pijaci. Iako su cene voća i povrća na Tijabarskoj zelenoj pijaci nepromenjene, poljoprivredni proizvođači ističu da je osetno opala prodaja i da je primetan izostanak i prodavaca i kupaca. Dolaze mladi ljudi, stari su sklonjeni sa ulice i sa pijace i svuda, a mladi kupuju to uobičajno. Paradajz je 200 dinara, krastavac 150, rotkvice 30, salata 30, mladi luka 30, spanać 100 dinara. Koren peršuna, paškana, celer 200 dinara kilogram. Pala prodaja, nema ni kupaca ni prodavaca. Mislim, sve je to neki krajnji minimum i ljudi kupuju uglavnom najosnovnije. Ništa nije otišlo gore. Sve možda uvoznih artikala za koje ne mogu da garantujem ništa. Ali domaći proizvodi su nisu i cene. S obzirom kakva je situacija, osetan broj ljudi jeste. Situacija je takva je kakva je, znači svi su uplašeni, vlada strah, vlada panika. Poljoprivredni proizvođači apeluju na kupce da nema potrebe stvarati zalihe, jer svakog dana dopremaju sveže voće i povrće. Kažu da se ne plaše epidemiološke situacije, ali da poštuju mere za suzbijanje širenja virusa korona. Zelena pijaca u Pirotu radi po ustaljenom režimu, radnim danima od 7 do 16, subotom od 6 do 16 sati. Objekat za prodaju sira je dezinfikovan i zapečaćen i neće biti moguća prodaja sira tokom vanrednog stanja. Stariji od 65 godina u obavezi su da se pridržavaju odluke vlade o zabrani kretanja te neće moći da prodaju i kupuju na pijaci. Robna pijaca radi od 7 do 15 sati. Rad buvlje pijace, pored robne pijace, je strogo zabranjen, saopšteno je iz gradskog štaba za vanredne situacije. A u vreme vanrednog stanja, ekipe Pirotskog komunalca u skladu sa odlukama za suzbijanje širenja virusa korona svakodnevno obavljaju delatnosti na otvorenom. Narednih dana očekuje ih i dezinfekcija mobilijara na gradskim trgovima, Ikeju i ulica u gradu. Obeležavanje horizontalne signalizacije jedna je od današnjih aktivnosti radnika javnog preduzeća Komunalac. Direktor ovog preduzeća Boban Tolić kaže da se između ostalog sve delatnosti Komunalca odvijaju u skladu sa odlukama Vlade Republike Srbije, trenutno sa manjim brojem radnika i da im pogoduju visoke prolećne temperature. Mi sve naše poslove koje imamo na otvorenom nesmetano radimo, normalno da trebamo pokupiti ono smeće i počistiti ulice. Evo, radimo i ovo obeležavanje, koristimo ovo lepo vreme da pre svega ove ulice u centru, dakle centralne ulice, da obnovimo to obeležavanje. Nastavak radova će biti za nekih desetak dana da prođe ova naredna nedelja koja nam koji se najavljuje ono loše vreme, niske temperature. Tolić ističe da je održavanje gradske čistoće neophodno i da je pranje ulica aktivnost sa kojom su zbog epidemiološke situacije ove godine počeli ranije. Tretiranje se obavlja sa rastvorom na bazi hlora. Novina zbog korone je tretiranje sa određenim hemikalijama, sa rastvorom hlora. I mi smo krenuli da tako radimo, dezinfikujemo zelenu pijacu, onaj prostor za prodaju, tezgi i oko tezgi sa tim aktivnim hlorom i danas ćemo oko cele pijace, dakle te ulice i taj prostor da dezinfikujemo, pošto pijaca i dalje radi, dole se ipak kreće dosta ljudi. Večeras će biti obavljeno tretiranje mobilijara na gradskim trgovima i na Keju, dodaje Tolić. Narednih dana tretiraće se ostale ulice u gradu. Javno preduzeće Komunalac je zbog vanrednog stanja donelo preventivne mere prilikom obavljanja sahrana. Sale za catering se neće izdavati. Upotreba kapela je ograničena na 15 minuta pre čina sahrane. Kapela je otvorena samo za smeštaj pokojnika, a unutra mogu biti prisutna najviše 4 člana porodice. Osobama u povorci preporučuje se da drže bezbedno odstojanje jedni od drugih i da izbjegavaju rukovanje i ljubljenje.
Poljoprivrednici, uglavnom stariji ovih dana, pitali su i pitaju se kako mogu da obavljaju i primene agrotehničke mere na svojim zasadima. Iz Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede obaveštavaju poljoprivredne proizvođače da zbog primene neophodnih agrotehničkih mera mogu dobiti dozvolu kretanja za vreme zabrane. Kako? Poljoprivredni proizvođači, vlasnici ili korisnici zasada, posebno u cilju zaštite zasada od mraza, mogu podneti zahtev za odobrenje kretanja Upravi za zaštitu bilja na mail agromere@uzb.rs ili pozivom broja telefona u zavisnosti od toga u kom su okrugu. Za proizvođače iz Pirotskog okruga broj telefona je 064-88-18-486. U prijavi se navodi ime i prezime, broj lične karte i adresa osobe koja će se kretati u periodu od 20 do 5 časova, broj poljoprivrednog gazdinstva, lokacija gde će se primeniti agrotehničke mere i vreme i dan kada će se primeniti. Dozvola kretanja važiće samo za navedeni dan. Rok za odgovor na podneti zahtev je do 48 sati. Dakle, ukoliko se bavite poljoprivredom, čuli ste kako možete dobiti dozvolu za kretanje i za primenu neophodnih agrotehničkih mera na vašim zasadima. A Gradski fond za poljoprivredu odlaže raspisivanje konkursa za subvencije u poljoprivredi za ovu godinu. Osnovni preduslovi za raspisivanje konkursa su ispunjeni i konkurs će biti raspisan čim se steknu uslovi za rad sa strankama, navodi se u saopštenju. Ova prava ostvarivaće se kao i prethodnih godina i važiće svi računi od 1. decembra 2019. i svi računi iz ove godine dok ima sredstava. Iznos sredstava je na prošlogodišnjem nivou. Subvencija za veštačko osemenjavanje goveda od po 2000 dinara po grlu biće isplaćena čim se steknu uslovi za rad sa strankama, a konkursom će biti precizirano za koji period će se podnositi zahtevi, kaže se u saopštenju. Na sednici štaba za vanredne situacije Bele Palanke doneta je odluka da u cilju sprečavanja širenja koronavirusa bude angažovana firma koja će sutra izvršiti dezinfekciju centra grada, zgrade opštinske uprave i javnih ustanova. Vesti iz Bele Palanke možete pratiti svakog dana na svaka dva sata na našem programu. Prvi naredni pregled vesti iz Bele Palanke je posle hronike okruga. Iz Gradske uprave Pirot obaveštavaju da se ostvarivanje svih prava iz oblasti dečije zaštite odvija i dok traje vanredno stanje. Zahtev za besplatne udžbenike može se podneti elektronski na mail vanprivreda@pirot.rs ili putem broja telefona 305501. Rok je 15. april. Na isti način mogu se podneti svi ostali zahtevi iz ove oblasti. Iz Gradske uprave obaveštavaju i da na osnovu naredbe ministarstva sklapanje braka se mora sprovoditi u službenim prostorijama Gradske uprave. Ujedno se preporučuje da sklapanju braka, osim budućih supružnika i svedoka, ne prisustvuje veći broj ljudi. Jedna vest iz sporta. Piroćanac Dimitrije Đorđević osvojio je sa ekipom svog univerziteta Capilano Blues iz Vancouvera titulu studentskog prvaka Kanade u odbojci. Njegova ekipa najpre je bila prvak konferencije Britanska Kolumbija, a onda su na završnom turniru osam najboljih ekipa u Kanadi u finalu savladali Humber sa 3-0 u setovima i posle 15 godina osvojili laskavu titulu u toj konkurenciji. Đorđević je student prve godine i kao jedan od najmlađih u ekipi imao je zapaženu minutažu. Podsećamo da je Dimitrije Đorđević u Srbiji igrao za odbojkaški klub Pirot, Novosadsku Vojvodinu i odbojkaški klub Niš, a onda je prošle godine otišao na studije u Kanadu gde je nastavio da igra i to veoma uspešno. Dokaz tome je i ova titula koju je Đorđević osvojio sa svojom ekipom. Iz kompanije Gomex obaveštavaju da će market u ulici Srpskih vladara broj 92 u Pirotu biti otvoren nedeljom od 4 do 7 sati ujutru za sve starije od 65 godina. Redovno radno vreme marketa Gomex je od 7.30 do 18 sati svakog dana.
U nedelju će od 4 do 7 sati ujutru raditi i market Lidl, saopšteno je iz ove kompanije. Marketi Lidla svakog dana rade od 8 do 18 sati, u nedelju dakle od 4 do 7 ujutru, samo za starije sugrađane. Prvi prolećni dan u Pirotu, kao i poslednji zimski dani ove godine, oslikani su manjim brojem ljudi na ulicama. Svake večeri u 20 sati počinje i policijski čas. Veliki broj Piroćanaca priključuje se ovako, aplauzom, podršci zdravstvenim radnicima. Slikom solidarnosti i apelom na solidarnost i poštovanje pravila vlade Srbije tokom vanrednog stanja završavamo ovo izdanje Hronike okruga. Ugodan vikend, provedite ga što više možete u vašim domovima i poštujte preporuke vlade.